Iako su delovali, a i govorili kako je njihova ljubav jača od svih iskušenja koje nosi zadruga, veza Dejana Dragojević i Aleksandre Nikolić nije opstala. Brojni gledaoci zapanjili su se kada su tokom prve večeri ugledali poznato lice kako ulazi na imanje u Šimanovcima bez jače polovine prošlogodišnjeg pobednika. Međutim, Aleks je tada objasnila da ima svoje razloge zbog kojih ulazi ponovo u reality, a da je dečko podržava u svemu. Dejan se trudio na svaki način da dopre do te devojke. To je u nekoliko navrata išao u Šimanovce u nadi da će nekako ući u Belu kuću da vidi devojku, ali do toga nažalost nije došlo. U prethodnih 3 mjeseca brojne afere vezivale su se za Aleksandrino ime, dok je Dejan svaki njen postupak pravdao. Sve se promenilo kada je u zadrugu ušao Dejanov ljuti rival Filip Car. Aleksandri i Filip su se zbližili, a svi cimeri primetili su varnice koje su i više nego očigledne. Tu je nekadašnji pobednik najgledanijeg realitija rešio da preseče, te je veza Dejana Dragović i Aleksandre Nikolić okončana prethodne nedelje, a Dragović ovim putem obratio na svom YouTube kanalu objašnjavajući razloge za ovaj potez. Aleksandra Nikolić je saznala da je Dejan Dragović ostavio zbog prevare sa Filipom Carem, koja se desila čim je ušao u reality, nakon čega je i ona sama priznala da su se emocije ugasile. Tokom jučerašnjeg dana saznali neke detalje nakon raskida, a uveče je priznala kako se osjeća. Trenutno nemam emocije prema njemu. Ne znam kako se to desilo, ali desilo se. Daljina je učinila svoje. Imala sam vremena da razmislim o svemu. Čim je meni prijao drugi muškarac, to je samim tim bila prevara. Bolje da sam rekla nego da sam ćutala. Ne znam kako bih objasnila. Znam ja šta mi se dešava, ali kao da ne prepoznajem sebe. Mi jedno planiramo, a Bog nam se smeje, počela je Aleksandra. Obaveštena sam da je predao moje kartice i moj telefon mojoj najboljoj drugarici, kao i šifre Instagrama i YouTube. Eto, javljeno mi je to, to je nešto što me brinulo. Nije to sada zato što sam mislila da će da mi potroši pare i da će nešto da radi sa Instagramom. Samo sam htjela da se to preda Ireni, jer on više nema obavezu prema meni, pošto zvanično nismo zajedno. Poručila je pa prokomentarisali Dejanom odmor sa bratom Davidom. Što se tiče tih situacija, on je išao sa svojim bratom Davidom na letovanje, ali se nisam osjetila poželjno. Žela sam da ga pustim da ode sa svojim bratom. Stizale su mi fotografije s nekim devojkama iz nekih klubova. Neću ja njega da krivim ni za šta, ja sam ta koja je odlučila gdje će sa svojim emocijama. Naravno da nije bilo idealno, imali smo svađice i ostalo, ali da, bile su to fotografije. Rekla je pa otkrila da li su do nje u realitiju stizale priče da joj je prevario. Da me prevario, ne, ali da se slikao u nekom apartmanu sa nekom devojkom koja je ista kao njegova bivša žena, pa se ono gradio da nema ništa sa tom devojkom, da. Kaže mi treba da putuje. Ne znam da li me prevario i šta je radio. On mene vidi, ja njega ne. Također je rekla da njen odnos sa bivšim dečkom Filipom Carem nije teranji inata Dejanu, već da prema njemu ima osjećanja, ali kada bi Dragović ušao u Belu kuću ne bi joj bilo svejedno. Uradila sam šta sam uradila s osobom s kojom sam uradila. Tu bi bile svađe i rasprave, kad Zodija krene da rešeta, to je zeznuto. Ako dođe, neka dođe. Znam da se nećemo miriti, ali mi ne bi bilo svejedno, jer je to neko koga sam voljela. Ja ne znam više šta pričam, sve tripujem da ću da se probudim sutra i da će sve biti isto. Dodala i da ništa ne radi isplanirano za rad pobede, već se desilo šta se desilo. Ja sam sinoć poskidala čestitke moji Dejanovi iznad kreveta. Ostao mi je još bade mantil. Nije mi bilo svejedno, prošli smo dosta toga. Prihvatila me njegova porodica. Moja mama je njega prihvatila. To je kraj, to je puklo. Ne bi mi se vratila emocije. Što se tiče Filipa, s njim ništa neću planirati, jer vidim neke stvari, poručila Aleksandra.